Hronologija je bila 1. decembra, negde u popodnevnim časovima, to jest negde oko 17 časova, mi smo još radili, uočili smo požar. Pokušali smo mi da intervenišemo, mi čuvari sa našom opremom, vatrogasnom, ali pošto već požar je u tom intenzitetu da nema pomoći, mi ne intervenišemo. Vatrogasci su opozvali, za mene što je iznenađenje pozitivno i što hoću da ih pozdravim, bukvalno u narednih 5 minuta su dve ekipe, vatrogasne ekipe došle koje su u narednih sat vremena pokušali izgasile požar, to što može da se spasi. Slike sami ste videli, kuća je bukvalno izgorela, samo zidovi su ostali i da kažem na po nalogu intervenciji i predlogu gradonačelnika, mi smo bukvalno od 7. uz pomoć sredstava koje je obezbedio Centar za socijalni rad i iz gradskog budžeta, od 7. ušli u obnovu kuće, krovne konstrukcije, električne mreže, namešta i sve ostalo, stolarija, sve ostalo. Evo, danas imamo situaciju da Baba Jelka živi u toj kući, nastavlja da živi u toj kući i za mene poruka je da uoči nove godine, uoči Božića, za nas sve koji, da kažem, radimo određene društveno odgovorne poslove, poruka da svi budemo solidarni, da brinemo o slabima i da pošaljemo poruku da svako u gradu, u okrugu, u državi se osjeća siguran kada dođe u toj nezgodnoj situaciji. Zahvaljujem se svima koji su učestvovali, zahvaljujem se i mojim saradnicima i radnicima deponije koji su bukvalno ovde proveli 10-15 dana radeći zajedno sa majstorima.